Pa sad nema tom ništa. Pa tamo da ti kažem. A zašto ti Zorka toliko ubeđena? A zato što znam, bila sam tamo. Onda bolje mama da se ne sikira. Pa ja ti kažem da se ne sikira niko. Ostaće da se ne sikira, vratit će se. Ja sam rekla Gordani kad smo se malo previdjeli, kad smo došli u studio, jedino stvarno poštujem što ipak bez obzira na sve možemo i da budemo i savremeni i moderni. Da sve to, kako su lepi. Ali jesu oni lepi kao lutke, ali Teodora je mnogo jača i energičnija od Anđela. Ali ja samo poštujem što su se oni sačuvali, eto, da nije bilo tog seksa. Su se malo ljubili, mazili, to ni ništa, oni su deca, ja... Dobro, ali moje, su gledam, po mojim sinovima, u vezi jesu. Pa znate kako, tako, ona je dobila ime Dar od Boga. Znači, ona je htjela jednostavno da se rodi. Posle 12 godina, znači, ja sam nju dobila. Rođena je pre vremena, odme znala šta hoće, jednostavno ona je dominantna. Ja to znam, govorali da se prisjetimo kako je skakala i branila Anđela. Znači, neke stvari... Ja i tu vezu, meni je žao. Ja se nadam da ćemo uskoro i u ovoj emisiji ugostiti i Anđelovu mamu. Ja pa idemo časima kad je ušla u vezu sa Anđelom, pa je onda kurva, pa je ovako, pa je onako, pa... Šta mi je toga najteže palo? Pa eto, ti su epiteti koji su prilepljeni, na primjer, teško mi je palo ta neistina koja se govori. Znači, ja znam gde je bila. Ja ne osporavam da je ona bila u Poreču, da je snimila Poreču, da je bila na jahti koja je bila Čazimova, jer je menadžerka pre toga vodila Vuk Moba, ja sam to već jedan put rekla. On je rekao, ja ću ti pomoći bilo koje da se nešto, da ti treba neka lokacija, ja ću to da dozvolim. Znači, on je iznajmio jahtu. Jesi, i to smo se prijavili. Šta se dešava sada sa tim kada... Da li smo već oguglali na... Pa ja jesam, meni je smešno, verujte mi. Ja sad ću kažem gospođi Ljilji da se ne sekira, ja imam tir sa tom albanskom mafijom i neću da idiram. Koliko lepo ako već vidite Teodorinu mamu koja je vesela i sve nije.